Sve više spoljne temperature povećavaju potrebu ljudi za korišćenjem upravo klima uređaja i u kući i na poslu, ali i u automobilima. Međutim, osim što nam pomažu da se rasladimo, klima uređaji mogu povećati rizik od alergije i drugih zaraznih bolesti, pogotovo ako nisu redovno servisirane ili upravo očišćene, ovako kako nam je Danijela objasnila. Šta sve treba da znamo pre nego što uključimo klima uređaj i na šta posebno treba da obratimo pažnju, to će nam reći doktorka Aleksandra Vukov, ona je pedijatar i pulmolog i alergolog. Dobro jutro i hvala vam što ste ovde. Šta sve vreba, evo, propratile smo obe uključenje, jednomesečno treba da se peru ovi filteri. Međutim, šta je sve ono što može da se nađe u klima uređaju i što može da dospe u naš organizam kada uključimo taj klima uređaj? Hvala na pozivu. Jeste, upravo klima uređaj je nešto što je postala, da kažem, neophodnost u današnjem vremenu i novim visokim temperaturama, ali zaista može da bude opasno ako se ne pridržavamo saveta. To što ste rekli da negde trebalo bi da se čisti svakih mesec dana, to jeste preporuka. Jeste preporuka koja je, da li se baš svi mi, da kažem, negde pridržavamo, je diskutabilno, ali zaista jeste, pošto klima znači uvlači vazduh, znači spolja i hladi ga, konvertuje ga i ubacuje unutra. Tako da je unutra znači neka vlaga, vlažno je, ti su filteri vlažni i onda je to pogodno tle, a topla topao vazduh za razvoj gljivice na prvo mesto, gljivice i buđi, pa onda idu bakterije, naravno uvlači alergene i bukvalno sve što se nalazi u našem zatvorenom prostoru može da se nađe na filteru klima uređaja. Ako ga ne čistimo, kada stalno uključujemo aparat, on znači to prosto vrti, taj vazduh stalno i znači prosto meša nam i alergene, i bakterije, i viruse, i gljivice, i buđ po prostoru u kome živim. Nema nikakav filter u tom smislu da prečišćava vazduh i hladi, to još nisam čula. Verovatno ima minimalno neko obezbeđenje u tom smislu nekih negativnih čestica. Da, u ovim novim klima uređajima da, ali prosto to nije prečišćivač vazduha. Klima nije prečišćivač vazduha. Klima nam hladi, rashlađuje prostor ili greje, ako je ova, da kažem, novije klime. Ali, znači, klima nije prečišćivač vazduha. Zato se i savjetuje kada vi stalno je uključena klima da povremeno otvarate prozor da se taj vazduh prosto provetri, promeni i onda, da kažem, da ga rashlađujete. Posebno je, recimo, to, da kažem, važno, recimo, kada uvozimo, ako pričamo o maloj deci, bebama koje su vrlo osetljive, njihova koža jako se lako i raslade i pregraju bebe u odnosu na nas. Recimo je uvek savjet prvo dobro provetriti prostor, znači da kažem negde ga proluftirati, pa tek onda uključiti klima uređaj. Takođe je važno i za nas, sada postoje da kažem ti moderni aparati koje možemo da uključimo sa daljinskog, sa telefona, jel, daljinskim putem. Negde to zaista nije preporuka zato što mi volimo svi da budemo u hladnom, ali ta velika razlika spoljne i unutrašnje temperature... Koliko treba da bude razlika u temperaturi? Za decu su preporuke oko 5 stepeni. Za nas starije 7 do 10 maksimalno ako je napolju visoka temperatura. Ali znači da vi ulazite da imate... Napolju 40, u kući 30. Jeste. To je isto vruće. Pa jeste vruće, ali za naše srce je sve preko 7 stepeni opterećenje. To je sve u redu kad ste vi mladi i nemate srčanih oboljenja, ali za starije bolesnike, za ljude sa hroničnim bolestima, za male bebe, to zaista može da izazove i toplotni šok i sve druge respiratorne kardiološke probleme i to. Tako da uvek je savjet, recimo, i za malu decu, znači da uđete u neraslađen prostor pa da ga vremenom postepeno hladite, da dete nije u sobi, da nije direktno da kažem ispod klime gde duva, da recimo kada hoćete dete da kupate, da isključite klimu 1-2 sata, da se taj vazduh stabilizuje i da klima uređaj isključite recimo sat vremena pre nego što hoćete izađete napolje da bi se malo organizam aklimatizovao i izašao. Naš organizam može da podnese naravno niske temperature i naravno visoke temperature, ali ti veliki nagli skokovi nisu dobri. Koji su to virusi, bakterije koje vrebaju iz klima uređaja? Pogotovo sad imamo po firmama, recimo te centralne klime koje
su povezane sa svim prostorijama. Dakle, šta je to čega treba da se plašimo i zbog čega treba da budemo najoprezniji? Vam kažem, ima sve bakterije i viruse koje... Koksaki pominje. Pa ima koksakija. Ima, imate ovu legionelu, ono što pravi, da kažem. Mislim, prosto postoje i virusi i bakterije, sve su opasne. Znači, vi možete da dobijete upalu pluća ako klima nije dobro pročišćena, da prosto udahnete bakteriju koju... Mislim, posebno... A šta je ta legionela? To je ovo što pravi upale pluća, onu legionarsku bolest koja se dešavala recimo kada su u starim hotelima gde nije klimatizacija dobra i to prosto postojale su epidemije. Tako da jednostavno je to ono što negde treba da imamo svest da klima treba da bude čista. Znači, najvažnije, ona jeste dobra, jeste nam potrebna, ali da mora da bude čista, zato što ako nije čista, onda nas ugrožava na mnogo načina. I to sve sprečavamo ovim, upravo što smo rekli. Jednomesečno očistimo i pred svaku sezonu pozovemo stručne ljude koji to znaju, ovaj servis, da očiste klimu. Detaljnije, da. Mislim, to bi naravno trebalo ili... Bez obzira što nije radila, recimo, klima. Pa nije radila, ali u tim filterima je to nešto ostalo. Vi ako ga niste očistili, ostalo je ta vlaga na te filtere se lepe i bakterije, i virusi, i alergeni, i grinje, i buđ, i dlaka ljubimaca. Prosto sve na tim filterima. Tako da svakako pre korišćenja, pre svake sezone treba ih očistiti, ali negde treba imati svest da taj vazduh nikada u zatvorenom prostoru, ne znam koliko, da kažem, se i zna da vazduh u zatvorenom prostoru je nekoliko puta zagađeniji nego vazduh na polju. A kažite mi, a dobro, mi sada nekad kad se uplašimo da je na polju zagađenje, pozatvaramo sve i tako ceo dan, bolje nego da nam uđe zagađenje. Kad je gorela Vinča, takođe je to bio savjet. Koliko puta treba dnevno da provetravamo stan u kom živimo? Koliko puta leti, koliko puta zimi ili to nema prosto veze? Nekoliko puta. Zagađenje je, da kažem, isto. I zimi imamo ložišta, imamo industriju, leti imamo puno saobraćaja. Tako da napolju je vazduh, naravno, u gradskim sredinama zagađen i leti i zimi. Tako da treba izbjegavati vreme kada su špicevi. Znači, ona jutarnja špic kada ljudi idu na posao, popodne kad se vraćaju, tada svakako ne. Uvek je najbolje provetravati posle kiše, posle vetra. Mislim, prosto tada je vazduh, da kažemo, čistiji, ali ja mislim da negde su prečišćivači vazduha postali nešto što je u današnje vreme zaista neophodno i negde nešto što nam je potrebno da bismo negde znali da je makar taj vazduh unutra. Jer to nije prazna priča? Ne, zaista ne. Zaista ne postoje, znači prosto znamo karakteristike prečišćivača koji su dobri, znači on mora da ima HEPA filter, mora da ima filter od aktivnog uglja i prosto to su isto kao i klima uređaj, moramo da menjamo filtere na jedno određeno vreme da bismo sa sigurnošću znali da je taj vazduh koji dišemo čist i bez alergena, bez bakterija, bez virusa. Kažite mi još za kraj, kada ste već pomenuli alergene, oni koji su alergični, kako oni izlaze na kraj sa klima uređajima? To dodatno može da pogorša? Može da im pogorša, da, zato što klima suši vazduh, tako da znači suši i sluzokožu nosa, sluzokožu grla, suši kožu, pa oni koji imaju problema sa ekcemom može da im to bude dodatno otežavajuće, a naravno sušenje sluzokože i nosa i grla pojačava simptome alergije, znači može da pojača i kašalj i naravno, da kažem, negde i sve te simptome koje imamo vezano za alergiju. Mnogo vam hvala na odvojenom vremenu i evo, ako nismo do sada uključili nijednom klimu, kakve vrućine su najavljene, to će se desiti i često ćemo ih koristiti ovog leta, zato treba obratiti pažnju na sve ovo čemu smo pričali. Hvala vam još jednom.